Gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Poštovani gledalci, dobroveče. Hvala vam što ste uz nas, uz televiziju Blic. Puno je razloga da večeras budete na terapiji sa mnom, sa Slavicom Đukić-Dejanović. Izuzetan gost. Dama na koju smo svi pomalo ponosni, koju beskrajno volimo zbog različitosti u njenom poslu. Osoba koja za sebe kaže da ima dug pozornički staž, odnosno ona kaže da ima mnogo kilometara na daskama. Nada Blam. Dobroveče, Nado. Dobroveče, Slavice. I velika zahvalnost što ste gost televizije Blic i što smo u prilici da večeras ne pričamo o vašim ulogama, nego o vašem životu i možda pogledima na vašu unutrašnjost koja je bogata baš onoliko koliko i vaša glumačka karijera. Da, to je zanimljivo. I to je specijalan trud koji vi ulažete u ovu emisiju. U pripremi za ovu emisiju našla sam toliko interesantnih podataka da prosto nekako ne znam kako da počnem, ali mi se čini da onaj uobičajeni početak, povratak u vaše detinjstvo, može biti interesantan gledalcima, a vama verovatno reminiscencije i slike sećanja na taj period, na tu vašu divnu ulicu koju ste se puno, puno igrali braće Jugovića, na onu drugu u kojoj ste se sankali kapetan Mišinu, dakle, na taj gornji Dorćol, sećanje na taj period možda može biti nekakav početak. Kad se setite tog perioda, možda je prilika da obavestimo one koji to ne znaju, da ste u jednoj umetničkoj porodici praktično pravili svoje prve korake, verovatno i prva htenja. Vaša mama je bila glumica, tata je bio muzičar, predavao je na muzičkoj akademiji. Vaš duboko uvaženi brat Miša Blam, koga nažalost nema, je bio kompozitor i džez muzičar i na njega smo vrlo ponosni i jako ga volimo. I to najranije vaše detinjstvo verovatno u vama beleži nešto što nisu samo ovi podaci o kojima sam ja sada govorila, neku vašu ličnu emociju. Koja je vaša emocija kad se setite tog najranijeg detinjstva? To su emocije koje ostaju i naš život se deli, bar kod mene tako, na detinjstvo i na ono posle. Dakle, merenje vremena od momenta kad sam ja postala majka i merenje vremena pre toga. To su dva različita života. I uvek kažem ljudima, imam prijatelje koji nemaju dece i kada gledam sa žalošću porodične slike od kojih više nikoga nema, sem te bebe koja sam ja, onda kažem, jao, kako je to tužno, nikoga više nema. To su najtoplije osjećanja koje nosim sa sobom. A oni kažu si, pa ti imaš decu, imaš unuke, imaš porodicu. Rekao, vi ne razumete, to nije isto. Moje detinjstvo, to sam ja, a moje dete, to je moje materinstvo. To sam takođe ja, ali nisam više dete. Koliko god da imaš ono dete u sebi. Dakle, moje detinjstvo budi divna sećanja i to je bilo sasvim drugo vreme i mi danas to pričamo našoj deci, oni slabo to razumeju. Oni ne znaju kako smo mi odrastali, pa pokušavamo da objasnimo, onda oni odu, na primjer, u objašnjenju, ti nešto objašnjuješ, oni misle da je to 17. vek. Oni misle nikako da skontaju da to nije bilo tako davno, ali je naravno već prošli vek. Lepo je bilo moje detinjstvo, emocije su najviše vezane za brata i ono što je interesantno da kažem, a to je da sam, baveći se glumom, naravno i pedagoškim radom, naučila da prepoznam ljude koji
su jedinci, zahvaljujući mojoj ćerki, ali prepoznam ljude koji imaju brata ili sestru. Dakle, kad pričam s ljudima, najčešće znam da li imaju sestru, brata ili su jedinci. Divno. Da, ja imam brata i imam tu vrstu borbenosti u životu, zato što sam imala starijeg brata. Dakle, kad neko ima 4 godine, a neko ima 8 godina. To je ta još razlika. Da, a to je dečak. Dakle, ti moraš da se boriš za opstanak. Tako je. Tako da je to zapravo modla iz koje sam izašla. Da, polovina vas je nestala kad nije bilo više njega. Naravno. Jednom ste rekli, ali ste i rekli da je to prva osoba koju pamtite. Jer u principu, kad neko ima 5 godina, a vi samo godinu dana, prva saznanja kojih nema u sećanju, ali žive u vama, zapravo su po modelu kako to radi moj brat koji je 4 godine stariji. I kasnije, jednom ste dobili jedan bicikl od tate iz Nemačke i vaš brat je bez problema naučio da vozi, a kod vas je bilo poteškoća. Da li je to razlika devojčica, dečak? Ne, to je razlika prosto u godinama, ali on je bio specijalno vispren u svemu. On je bio zaista, ne znam kako druga braća, ali znate šta, 4 godine u detinjstvu, velika razlika. To nije velika razlika kad neko ima 30, a neko 34, ali kad neko ima 4, a neko 8, to je, on je veštiji od mene. Ja sam se sve trudila da ga stignem u svemu. I retko sam kad uspevala sam, kad sam porasla, da sam bila jako pokvarena. Izveštila sam se za borbu sa dečacima i sa muškarcima. U nekom smislu to je korisno, u nekom veoma štetno. Da, dobro, ali ta prva kompeticija i prva velika ljubav je vezana za vašu porodicu, vašeg brata. Naravno. I to odrastanje u želji moram kao i on je prosto bio jedan, boga mi, socijalni nagon koji vas je poprilično pozitivno gurao. Jeste, i mama koja je... Bila zahtevna, jel? Da, mama je bila glumica koja u stvari ostavila glumu, znate, tad nisu postojali vrtići. Da. Tako da je ona svu svoju tu glumačku neku želju za glumu meni ovako recitovala. Ja sam to gledala ovako malo zblanuto kako mama koja kuva ručak i mama koja te kupa, sve onda krene da govori Rakića, pa kaže ja znam, jedan dolap, crn glomac. Ja gledam, to mi ništa ne liči na mamu. Tata koji svira, dakle u mojoj kući je stvarno bilo pozorište i muzika. Da. Samo to. Dakle, vi ste rasli uz muziku, uz glumu, uz prosto jedan umetnički stil, uz umetnost, i to vam ništa nije bilo strano i nikada niste fetišizirali sa činjenicom da ste u jednoj takvoj atmosferi rasli. I već sa 8 godina ste u Narodnom pozorištu, da kažem, imali svoju prvu ulogu, pevali ste. Yeah. Sećate se toga i ispričajte nam malo. Da, toga se sećam i to je bila predstava Bez krivice, krivi Ostrovskog. Mislim da je to bila diplomska predstava Miloša Žutića, igrala je Ksenija Jovanović, igrali su naši velikani koje mladi sad ne znaju više, ali znam svaki detalj i znam da sam tada odlučila da budem glumica i ništa drugo. Samo to i ništa drugo. I ceo put kasnije je bio potpuno prirodan. Što nisam nikada... nisam ja postala umetnica zato da bi bila umetnica, nego to je prosto organski bilo vezano. Da, prosto se razvijalo, išlo spontano. Jeste. Teko kao reka. Ali se sećam jedne scene, to nikad neću zaboraviti, naša čuvena glumica Ksenija Jovanović, koja je dobitnica Dobričinog prstena. Da. Sećam se, to je kad nije postao DNK. Onda su predstave bile da li je dete njegovo ili njeno, ili jeste ili nije. To je sad glavni fokus događaja, zapravo sukobi u tome što oni ne znaju čije je to dete. Ne znamo, čujem. On, u nekoj sceni, to je fantastično, to i sad pamtim, on je imao neki lančić, dakle, majka ga je ostavila i dala mu neki lančić sa medaljonom i u nekom trenutku, u trećem činu, on baci taj lanac i Ksenija Jovanović kaže ovako, sazna da je to njen sin, pošto je to ona ostavila. Stavila lanac. Ja kažem,
kako bi se sad igrala ta predstava s obzirom postoji DNK i uopšte nije problem. Da li bi bilo interesantno? Da. Ali ima i nad naukom nauka, a to su emocije. Mi ne igramo nauku, mi igramo emocije. To je tačno. To je tačno i ono što ste vi rekli da se kilometrima meri vaš boravak na pozorišnim daskama. Vi ste prosto bili na neki način skromni, govorili ste o nekom kvantitetu, broju uloga, jednom spontanitetu koji se u vama rodio da budete takvi kakvi jeste u svom poslu. A zapravo o kvalitetu niste mnogo govorili, ali oni koji vas gledaju, koji vas doživljavaju, zaista dive se još možda više kvalitetu nego zaista tom ogromnom kvantitetu. Emocija je mera. Upravo emocija je mera za to što hoću da kažem. Da, nekako ne volim prvo lice jednine, naročito u intervjuima koje pratim i to ja, pa ja, od toga me sramota. Tako da uvijek pričam neke druge priče koje odgovaraju svima, a ne samo meni. Da, ali ste umeli da ocenite da, pošto su se tata i mama uzeli posle Drugog svetskog rata, je podatak tačan, tata je nekim čudom preživeo nemački logor, Jevrejn, jel? To je bila jedna i umetnička, jedan umetnički spoj, ne samo spoj dvoje ljudi koji su se očigledno voleli, nego razumeli na talasima lepote davanja nečeg što su ipak i darovi prirode, ne samo naučenog i stečenog znanja umetnosti. Vi ste u školi imali jedan hendikep. Vaše drugarice i drugovi su imali tate koji su u popodnevnim satima išli na partijske sastanke i nisu mogli da dođu na roditeljski. Onda ste vi tati rekli, koji nije bio komunista, da ne dođe ni on, da biste vi rekli i moj tata je na sastanku. Jeste, da. Mene je jako bilo sramota. Baba je farbala jaja, znači mama je Srpkinja, otac je Jevrin, to je taj mešani brak. I mene je uvek bilo sramota. Baba mi je pisala lažno opravdanje za Božić. Išlo se u školu za Božić. I onda ona nekako napiše, moja unuka ima temperaturu, ja to odnesem i kao krivac neki. Miša je bio položajnik, on je, svi su običaji i jevrijski i srpski su se negovali, da. I mene je užasno bilo sramota, jedne godine mama je ofarbala jaja i dolazila je kod mene jedna moja drugarica Ljiljana, čiji je tata bio vojno lice, onako, uniformi sve, i onako sam ja trčala ispred nje. I kad sam došla u kući, rekla sam, mama, skloni jaja, mama, skloni jaja. Kaže, beži bre tamo. Mama, kako da sklonim jaja? I ja sam mislila će se meni nešto desiti, zato što kod nas ima jaja farbanih. Tako da to pamtim kao neki stres, da mi nekako drugačije smo, no drugi, retko ko nije bio komunista. A moj tata je zapravo sačekao Drugi svetski rat, već je imao 30 i više godina. I bio je vezan za kralja. Za kralja i otadžbinu. Jeste, i to je nekako ostao do kraja života. Nikako nije mogao da se prilagodi. Srećom te se nije bavio politikom. U mojoj kući niko se nije bavio politikom, a svi smo znali sve šta se dešava. I ne mogu da kažem da je to bilo loše doba, ali za neke, kao što je moja porodica, nije baš bilo blistavo. Da, verujem. Verujem. Ono čega se verovatno sećate, to su i neki drugi segmenti vašeg života. Kako je izgledalo vaše školovanje u muzičkoj školi, na akademiji? Ima li tu nekih detalja koje posebno pamtite i za koje imate neke posebne emocije? Ima li možda personalnih modela identifikacije? Da. Ono što je najbitnije, koliko ja vidim, pošto sad imam naravno čerku i još dve devojčice koje stasavaju. Leonu i Linu. Da, molim, Linu i Leonu. I Leonu koje mnogo volite. Da. Ali to je, ono što je važno, to je da u nekom tom periodu kada dobijaš identitet, kada stasavaš, da tu dobiješ sigurnost. Meni se to dogodilo
I mislim da me to pratilo čitavog života. To je ponekad, može biti i oholost, ali najčešće ti daje sigurnost to što sam ja bila jako važna. Ja sam na svim priredbama uvek pevala. Do duše bila sam malo deblja i onda tu sam imala mali problem. Ali kada sam stasavala sa 16-17 godina, bila je kosa čuvena. I mi smo bile strašno važni. Onako, mi smo bile glavne ženske u gradu. Mi kad prolazimo, to su se svi okretali i rekli, eno, ona iz kose. I to kada te... Podigne. Da, kada te to obeleži da si važan, to može i da te uništi ako si blesav. Ako nisi, da ti sigurnost, da kročiš kroz život onako pun sebe, naravno sa izvesnim ograničenjima da znaš ko si, ali imam primere gde su neki outsideri postali veoma značajni u mom životu, poznajem te ljude i nikako ne mogu da shvatim kako ja nisam mogla da prepoznam outsidere u ono doba, kad sam bila mlada. To su sada neki veliki ljudi koji su se meni činili potpuno bez veze, nisu bili valjda u mom krugu. U mom krugu je samo bilo važno da li umeš da pevaš, da sviraš i da li si kozer dobar. Sve ostalo je bilo nebitno. Da li ti radiš dobro matematiku, to je meni bilo bez veze. Sada vidim da ne. A da li ste po tom sistemu vrednosti se opredelili da se venčate? Jer susret sa tatom vaše ćerke, sa vašim suprugom bivšim, je bio pa i romantičan, i interesantan, i skroman, i poseban. Da. To su bili studentski dani, je li tako? Ne, ja sam u studentskim danima bila udata za kolegu našeg. Svog kolegu, jel? Da. I to je bilo... Prvi brak, to je bilo velika ljubav. Velika ljubav? Velika ljubav, prva ljubav, velika ljubav. Dobro, da li je to prvi dan u braku bio u studentskom parku na klupi? Jeste, gde je bilo ljubljenja? Da, to su ti studentski brakovi koji su prepuni romantike. I to su brakovi u kojima, kako ja kažem, i fizički porasteš nekoliko santimetara. Pa je veliko pitanje da li će se to održati i očuvati s obzirom na to da se čovjek menja i da ti odjednom vidiš da li je to što si ti video pre nekoliko godina. Tako da, to je bio prvi brak, a ovo je drugi. Da. U tom prvom braku prosto samo venčanje je bilo skromno. Ne, nije bilo. Mi smo napravili pravo. Da, mi smo napravili pravo venčanje i to je bilo sve jako, jako lepo. Ali sam ja imala, kao i svaki buntovnik, ja sam imala mini suknju na užasavanje rodbine. Imam jako lepe noge sam imala i onda sam rešila da imam mini suknju. Sve su venčanice dugačke. Ja sam sašila venčanicu, mini suknju i velike štikle. I strašno sam se pravila važna kako sam ja posebna, mlada sa mini suknjom. To mi je bilo kao... I to mi je bilo neko veliko zadovoljstvo. Nisam ni znala koliko sam bila lepa. Da. A pošto se taj brak nije predugo održao, je li bilo patnji kada je došlo do kraja te emotivne ili partnerske veze ili već kakve? Znate, Slavice, pitanja koja postavljate su nešto što je nemoguće odgovoriti, jer pod dejstvom života, hormona, ludila koje mi živimo, ja sam dosta toga zaboravila. Nisam pila, nisam se drugirala, ali ne znam gde mi je bio mozak. Uopšte ne znam gde sam ja, jer ja samo pamtim fragmente. Kao da sam lebdela. To su te godine kada si potpuno lud. I ne znaš uopšte, samo po nešto. Ja ceo život pamtim samo poljupce neke. Samo tu neku erotiku pamtim. Uopšte ne znam ni šta sam jela, ni kad sam se kupala. Sad, recimo, u ovim godinama, kad ustajem ujutru, šta se ja moram da uradim? Moram da uradim ovo, moram da uradim ono. Sad, koliko godina imam, moram da čitav niz stvari da bude na mestu, da bi ja mogla da izađem iz kući. Još te ne znam kako sam ja to ustajala
u 5 minuta pre probe, šta sam oblačila, kada sam ja jela, ja ništa ne znam. Vi mene možda pitate samo o ljubavi. Ja jedino to pamtim. Divno. Pa eto da pričamo o ljubavi. Da. Za vas je umiranje ljubavi pitanje koje ne treba da postavim, nego samo trajanje ljubavi, jel te? Naravno. Dobro. Ja samo pamtim, pamtim i rastanke. Ja sam ostavljala, mene su ostavljali, bilo je tu svega. Dakle, mogu se pohvaliti dosta bogatim životom. Ja sam se baš bacala u život onako... Dobro, to bogatstvo života verovatno je utkano i u vaša neka, pa ipak opredeljenja pri izborima. Ipak ste učili u sopstvenom životu i sopstvenim radnjama nekim, jel te? Pretpostavljam da je želja da se ostvarite i kao roditelj, kao majka, bila dosta jaka i mislim da u jednom momentu ste negde rekli, našla sam to da u partnerskim odnosima ste možda bili i previše rigidni, da onog momenta kada ste osjećali da ljubav ne ide onako kako biste vi to hteli, da biste to prekidali, da sa ove distance malo drugačije gledate na partnerske odnose, a da ste onda prosto toliko živjeli život i da je dinamika bila takva da ako mi se nešto ne sviđa, ja sam to kidala. Tako ste negde napisali. Da, teško je razgovarati sa osobom koja ima godina koliko ja imam godina, jer ja sada sasvim drugačije vidim svet nego tada kada su stvari odigravale. I sada mogu da dam pravi savet, ali ne znam da li oni koji su mladi mogu da me poslušaju. Možda i oni osjećaju ono što sam ja osjećala. Ja sad ništa ne bi uradila tako kao što sam uradila. Pitanje je da li bi to iskustvo doprinelo kvalitetu vašeg emotivnog života ili bi možda bila i neka prepreka da se emocije spontano i slobodno razvijaju i da teku kao reka? Svako ima svoje, svoju... To ne može da se izmeri. To ne postoje nikakve mašine. Vi, psihijatri, nemate ništa čime možete da izmerite šta ja osjećam ili šta neki osjeća. Vi možete samo da gledate i da pravite procenu, da slušate i da pravite procenu. Kako ćete vi da odredite šta ko osjeća? Nemate aparat, nemate instrumente. Vidite, postoji govor tela koji je parametar za emociju. Naravno. Znači, boja kože, način zategnutosti muskulature, boja glasa, podrhtavanje glasa, treptanje. Sve su to neki elementi koji nam pomažu da zaključimo. Ali sve je sumnjivo, sve je to. Slažem se, ništa to nije objektivno onako kako je to objektivno. Sve to iz očiju posmatrača. Tako je, tako je. Mnogo subjektivnog ima u našim procenama. Vaša druga, odnosno jedna od većih ljubavi je svakako bio vaš suprug, tata vaše ćerke. Da, to su sve bile ljubavi. Da, kad se setite tog nekog perioda, kako ste bili isto zaljubljeni? To je samo strast, ja se sećam. Odluka da se udate po drugi put. Pa znate šta? Je li bila zrela ili je prosto... Ne, ne, ništa, to je samo strast. Nema ništa, nema nikakvih tu... Tu mozga nema uopšte. Ja sam objasnila. Znači bez racionalnosti. Da, ja nemam mozak uopšte više. Tad nisam imala mozak, sad ga imam. Ali sad je kasno, sad ne mogu ništa. Sad mogu samo ovako da pričam. Ali mozga nisam imala uopšte. Ja sam imala samo osjećanja i sve moje... Da ti kako... zamišljanja. Ja nikada neću zaboraviti, to nije on, nego jedan drugi, ali nije važno. Kako sam ja, ja sam volila film Treći čovek. Ovo je jako zanimljivo i za naše gledalce koji znaju taj film, a i koji ne znaju. U tom filmu Orson Welles je jako erotičan, jako je, ne znam da ste gledali film. Nisam. Oh, fantastičan je. Orson Welles je zaista onako jedna persona, da, u mantilu sa šeširom, dubokim glas, onako. I ima jedna scena gde je tako kaldrma jedna i kapija, on izviruje iz te kapije, izlazi, vidi mu se pola lica i čuje se ona
muzika iz trećeg čoveka, ona božanstvena muzika, i ti vidiš njegov kadar, to je padanje u nesvest. Ja nikada neću zaboraviti kako sam ja jednog mog dečka tako videla i kako sam ja čula tu muziku i kako sam ja mislila da je on Orson Welles. Tako sam fantazirala. Kad ja sad znam. Dobro, ali kad se uverite, jednog dana nije Orson Welles. Ja vidim jednog dana, posljedno 3-4 godine, već ti je 3-4 godine. Ja vidim, pa to on uopšte nije Orson Welles. Da, da. Onda je budala. Jedan, vidi kako je bez veze. Sad ja malo preterujem, ako da bi bila emisija zanimljiva, ali prosto vidim, to uopšte nije Orson Welles. To sam ja u moje mašti. Mi izmaštamo našu ljubav. I što imaš više mašte, to možeš tragičnije da završiš. Da, što ste dalje od realnosti, to se slažem potpuno. Pogotovo u ljubavi. Da. A ljubav prema vašoj ćerki, rođenje Sare, kako kao roditelj, a glumica, a neko ko živi zbog emocija i u poslu i u svakodnevnom životu, sada ima još jedan objekat velike ljubavi? Teško sam se snalazila, da. Veoma teško, da. Veoma teško. Prvo, bila sam dosta opsednuta sobom, ja vam to i objašnjam, to su te godine kad ti samo misliš na sebe, ali dođe jednog dana dete i odjedan put, ako su ti svi uglovi bili poremećeni, dođeš u prav ugao. I prav ugao te vrati, glavu ti vrati, jer dete ne zna, ne može ništa samo. Moraš sve ti da radiš. Jedan put sam ja se sećam tog izlaska iz bolnice. To mi je ostalo onako kao potpuna koma. Ja izlazim iz bolnice, ja sam zamišljala, dok smo mi vodili ljubav, tako mi se volimo, sve to, i tu krevetac i tu beba. To je tačka, punktum. Nema više dalje ništa. Mi se volimo, tu kreveca, tu beba, punktum, tačka, nema više dalje. A onda, izlazim iz bolnice i sad u nosiljci, kako se beba donosi kući, gledam ja u živog čoveka od 3,5 kilograma. I živ čovek spava, moja ćerka spava. Vaša Sara spava, da. Ja sad kažem, šta ću ja sad kad se ona probudi? Šta da radim? Ja ništa ne znam. I gledam sa takvim strahom. To, taj strah, to pamtim, gledanje u bebicu koja spava i paniku u glavi. Paniku, malo je reći panika. Ne znam li imaš neko stanje gore od panike. I donosim kući bebu i počinje moj život. To je ta druga etapa života. To je to. Merenje vremena. Pre i posle materinstva, odnosno rođenja Sare. I erotike i sve. Počinje sve malo da se menja. Potpuno da se menja. Odnosno mnogo da se menja. Sve. Da, slažem se. E sad mi recite, koliko se menja, ima li nečeg jako povoljnog u vašem životu vezanog za te promene i šta je možda izvesna hendikepiranost tog velikog dara prirode kad postajemo majke? Da, ima promjena odličnih, velikih. Mene je dete dovelo u red. Jer ja sada znam šta je sve moglo da se desi. Nisam imala reper, nisam prosto imala crtu. Orijentir. Ne, nisam znala. Ali dok je dete raslo, rasla sam i ja. Hvala joj. A kako je njoj, to će morati ona da kaže. A što se umetnosti... I tu ste, izvinite, bili u jednoj konstataciji vrlo iskreni. Ja sam tu nekako prepoznala univerzalnu istinu. Mi smo svesni da su naši roditelji grešili u odnosu na nas i kažemo takve greške neću praviti, ali pravimo neke nove greške. To se zna i... Nedavno sam čula jednu fantastičnu izreku u nekoj glupoj seriji, ali ima divnih izreka. Jedna starica kad je rekla, kad dete napravi grešku, roditelj će da popravi. A ko će da popravi grešku koju roditelj napravi?
Dakle, ja sam se trudila sam se da ne ponovim greške mojih roditelja, strogoću moje mame, neke tamo razne priče, ali napravila sam čitav niz drugih grešaka, to sada vidim. Da, ali ste bili, taj odnos je bio čerka i majka, ne dve drugarice. Bože, sačuvaj. Da, nikad niste bile, sad ste mnogo bliže nego tokom odrastanja. Jesmo, da, ali nikada do kraja. Ona mene uvek pita, sada me isto pita, ja imam nekako prisniji odnos sa unukom nego sa njom. Zato što sam baka i nemam više neke, prosto nemam, ne moram ništa da lažem. Dete ponekad moraš da slažeš, nešto dete ne može da shvati. A sa unukom je drugačije, zato što ja više ne lažem. Ja sam sada jedna starija gospođa koja je shvatila da ništa ne mogu da slažem, moram mnogo da pamtim. Tako da već ima sigurno 30 godina kako ne lažem. I mnogo je lakše. Oh, da, to više ne lažem. Ali ne, nikada nismo bile drugarice, nego majka i čerka, i dosta je teško, ono što napominjem uvek u svakoj emisiji, ne bi nikome preporučila svoj sopstveni recept. Ja sam bila samohrana majka, što kažu. Ja sam vodila jedan muški i ženski život i to ne bi nikome propisala. To je jako otrovan recept. To je veoma teško. Ne znam kako sam se iščupala, ne znam. Dobro, sigurno je u Sarinom odrastanju i sazrevanju bilo mnogo elemenata za bol i ponos, i za jedno i za drugo. Javnost je upoznata 2015. godine, to je vaša ćerka prosto stavila na društvene mreže da je jedan nepristojan čovjek čitave noći u nekom noćnom klubu pokušao da joj priđe, ona to nije prihvatila i na kraju je bio surov, fizički surov prema njoj. Kako vi reagujete kad se suočite sa takvom informacijom? Šta se u vama događa i koja je vaša reakcija u odnosu na Saru, u odnosu na samu sebe? Mislim da nema nijednog roditelja u Beogradu koji nije imao sličan događaj. Nemili događaj. Momci se ubadaju noževima, idu na te splave i tako dalje. Mislim, to stvarno ja imam ja odmah postajem, preduzimam korake. Ja isključim, imam dugme jedno ovde i ovde. Isključim svaku emociju, jer mene ako uzme emocija, ne mogu ništa da uradim. Onda isključim emocije i samo gledam kako da pomognem. Tako sam otišla na VMA, to se tamo sredilo sve, a kasnije razmišljam o svemu, ali tada dok se nezgodne stvari dešavaju, ili recimo kad je bila devojčica, igrale šuge, igrali su nešto u dvorištu šuge i isekle ruku na staklo, imali su možda 10 godina, isekle potpuno ruku i vene, tu je bilo krvi, i ja sam zamotala peškir i vozila sam, bila je nedelja, vozila sam u institut za majku i dete, da mi previju dete, pustila sam muziku, ništa nisam osjećala. Kada smo došli u institut za majku i dete, kada su je preveli, ja sam se onesvestila. Da, to su bile blokirane emocije dok niste uradili sve što je bilo neophodno. Da, to znam. A onda su emocije hipertrofisale. Jeste. Zapravo bilo ih je mnogo. Ako hoćeš da pomogneš, apsolutno moraš da isključiš emocije. Nikad ne bi mogla da budem lekar. Možda biste mogli da budete psihijatar. Mislim da biste imali dar, ali dobro. I to sam pitala moje prijatelje koji su psihijatri. Ni to ne bi mogla, zato što sam agresivna i ne umem da kažem uvremenjeno. Od toga sam imala velikih problema u životu. To je najveći problem koji imam u životu. Ali to je svojstvo mladosti. Mislim da kasnije ta uvremenjenost nekako dolazi. I sada mi se dogodi da kažem. Ne u pravo vreme i na pravom mestu, jel? Istina je incident. E pa sad možda ste imali ličnih iskustava da prosto tako rezonujete. Da. Verovatno da ste imali kad ste bili najiskreniji. Da, mnogo. Neshvaćeni, jel? I tek sada sam naučila onu čuvenu rečenicu koju je rekao neki Nobelovac,
da sam najpametnija kada ćutim, ali počne da mi raste šećer, znate. I onda bolje da kažete. Onda kad neka, da, ili mi skoči pritisak ili šećer, zato moram da kažem, ali sada sve se trudim da ne kažem, zato što sam videla da sam incidentna. Kažem nešto što niko drugi nije rekao, to je tačno. Da. Tako da ne verujem da bi mogla da se bavim i ovim poslom. To su nevolje. Ljudi ne vole da čuju istinu. I gledala sam neku emisiju gde su neki ljudi prolazili, gledali neke umetnička dela. I tu su bile neke škrabotine, neke grozne. Snimala je kamera sve vreme, upravo ovo o čemu pričamo. I ljudi su se šokirali, kažu što je ovo, što je ovo grozna slika, koji je idiot ovo slikao. I tako oni to pričaju, a onda iza izađe čovek kao da je slikar i kaže dobar dan, ja sam radio uslivu, kako vam se dopada slikar? Pa divno, lepo. Niko nije hteo da mu kaže ono što su govorili dok smo mi gledali. I sad je pitanje zašto ljudi neće da kažu istinu. Da je neko bar rekao, prijatelju, ovo si naškrabao, ovo je glupost. Niko nije rekao. Zato što jednostavno, da se razmišljali, ljudi beže od neugodnosti. Da. A istina ume da bude neugodna, bolna, da. Ume da blokira, ume da povredi. Istina vređa ponekad. Da. I to jeste neugodno osjećanje koje isprovociramo kad smo vrlo, vrlo iskreni. Yes. Interesantan je jedan period života kad ste se povukli sa glumišta, kad ste bili vlasnica Nane, jedna od vlasnica ili vlasnica Nane. Ne, nisam nikad bila vlasnica. Niste bili? Ne. Suprug vaš ili... Ne, to je kao kad biste me pitali sad da mi je muž bio teniser, znate? Da. Pa da ste me pitali, vi ste bili teniserka. Tako da a to je to pitanje. Nisam onda dobro shvatila neke natpise do duše. Znate, ne mogu se informisati o vama drugačije nego da listam. Moram i da čitam. Napravim sajt svoj. Da kažete neke istine. Pa da. Zato što je prosto dosta tekstova bilo o tome da je ta čuvena Nana bila prosto mesto gde su neki žestoki momci dolazili, da se vi tu niste baš najbolje osjećali i da volite da odete da popijete kafu, da je platite, ali da to ne bude vaš kafić, da izađete iz njega. Da, jeste, to sam jednom prilikom izgovorila. Da, ali sve u svemu, to je bila jedna od prvih diskoteka u gradu, pa zbog jeste. Toga ljudi valjda pitaju. Pa jedna od najčuvenijih u Jugoslaviji jeste, u to vreme. Jeste, bila je, da, ali ja sam u to vreme imala malu bebu i... Vi zapravo zbog deteta niste poput vaše mame jedno vreme radili, jel? Pa, tada sam se porodila, da. A da, period iza porođaja. I to se poklopilo, da, to se poklopilo baš. Ali stvarno ne bi nikada više bila ugostitelj. Nisam ni tada bila, to je držao Sarin otac. A što se mene tiče, ja sam bila posmatrač nečega što nisam znala da postoji. Kako izgleda to suočavanje sa svetom za koji ne znate da postoji, a on i tekako postoji decenijama, čak nekada vekovima? Može da bude traumatično, ali je jako dobro zato što tada učvrstiš svoj identitet. Dakle, tu ima i novca i drugih ljudi, ali ja sam shvatila tada da ja ništa drugo ne bi mogla da radim sem da budem glumica. Čak u nekom trenutku sam htjela da uđem u stranku. Da. I možda sam bila 15 minuta u stranci, već sam nekog uvredila. I nisam, odmah su mi izbacili iz te stranke. Ja ne znam što, posle 5. oktobra, odmah su mi izbacili napolje iz stranke, jer sam nekog uvredila. Onda su mi rekli, pa kako si to mogla da kažeš? Ja kažem, pa šta on zna o umetnosti? On je meni taj neki čovjek, da mi je rekao, ja sam narodni poslanik. Ja sam rekao, šta me briga, što si ti narodni poslanik. To kaže, ne može tako u strankama. Dakle, ja se divim ljudima koji mogu da se bave politikom. To je takođe jedno od zanimanja kojim ne bi mogla da se bavim upravo zbog nepoštovanja autoriteta i zbog nepoštovanja hijerarhije. Da. Da li ste nekada razmišljali o tome da imate
problem sa autoritetima ili da imate posebne autoritete koje možda većina ne doživljava kao autoritete? Pa verovatno je da je to. Nisam se mnogo bavila autoritetima zato što sam gradila sobstveni autoritet. Tako da se nisam bavila mnogo autoritetima, ali znam uvek da prosto ne može bilo ko da mi se nametne. Gledam isključivo da to budu ljudi koji mnogo više znaju od mene. Onda može da se kaže da je to autoritet. I koji imaju znanje kome mogu da se divim. To jeste autoritet. A neko ko se pravi da je autoritet ili nekom vrstom hijerarhije bude autoritet, a nema znanje, to ne može da bude za mene. I spremni ste i da kažete izvini, ali nisi. Apsolutno, čak i da napravim incident. Postoji li neki incident koga se sećate i koji biste možda ispričali večeras? Imam milion incidenata. Ajde, neki iz bliže prošlosti, ili može? Pa može, da, ali prosto mislim da to su incidenti koji su u našem poslu potpuno prihvatljivi. Da, i uobičajeni, da. Jeste, prihvatljivi su, to je za druge ljude strašno kad gledaju, ali sam recimo imam incidente, na primjer, sa nepoznatim ljudima, da na primjer kažem, bila sam u nekom društvu gde je bio neki par koji nisam poznavala, onda ta žena imala neki fantastičan nakit, a taj mi čovjek nije delovao kao neki vredan tip. Onda sam rekla, takav nakit dobiju samo lopovske žene. Da bi ja shvatila da sam ja gađala metu kao pikadu u centar. Čovjek je bio kontroverzan i nekad ranije je se bavio nekim radnjama. I onda sam rekla, treba da ćutim. Treba da ćutim jer ću uleteti negde u niskom letu, uleteću u tačnu priču. Iako ljude ne poznajem, niti sam htela da napravim. Često mi se dogodi da uopšte nemam nameru da napravim incident, a desi se. Zato što neke stvari kao da te pogađam. Je to jako nezgodno. Ne znam da li razumete što je. U centar, kako? Ne razumem, razumem. I sebe dovedete u poziciju koja baš nije. Da, potpuno. Me pita, da li ti to znaš od ranije? Ne, ali vidim ono što kažete po ponašanju, po izgledu, napravim dobru procenu i onda naročito kad se radi sa studentima, onda to bude katastrofa i sve pogodim šta roditelj kaže. Tako da nije zgodno baš imati intuiciju veoma razvijenu. Ona ne koristi baš mnogo. Ona može dosta da te inhibira. Nado, mnogo vam hvala što ste večeras bili sa nama. Poštovani gledalci, bila je ovo Nada Blam. Uverena sam da ste uživali u jednoj toploj, ljudskoj, krajnje iskrenoj priči. Priči u kojoj je bilo konstatacija da u mladosti ima mnogo emocija, a u nekim poznijim godinama zrelosti. Ali mi smo imali prilike zapravo da zrelosti i emocije vidimo na jednom mestu. Hvala vam još jedan put što ste bili sa nama. Sledeće srede u 22 sata očekujem da budete pred ekranima televizije Blic. Laku noć!